Devojke, čestitam na finalu prve kategorije, to je uvek ipak značajan turnir. Lea, kako si zadovoljna? Pa, zadovoljna sam turnirom, nisu bili laki mečevi, ali sam verovala u sebe i dala sam sve od sebe i uspela sam da ostvarim ono što sam želala. Ivo? Pa, do finala sam... Verovatno finalom da, baš i nisam. Nije bila baš najbolje, ali do finala sam odigrala dobre mečeve i u principu celokupan utisak sa turnira je dobar. Jel se radujete sad da se završi ova zimska sezona, da se skidaju baloni i to? Da. E, planovi kakvi su vam sad za, recimo, april, maj, da li znate? Pa, ja sad imam par eta. Prva eta mi je do 16 godina. U Novom Sadu upala sam u glavni turnir. Da, jasno, tako. Da, ne, je li tako? Da. Jasno kup. I za sad je to to. Da. Ivo? Pa ne znam, sad treba da odigram neke ete. Ali nešto sad isplanirano još ne. Aha, to je, čekaj, do 14. Do 14. Aha, a ovo je do 16. Tako. Da. E, dobro, da preciziramo. Srećno na svim turnirima i da nastavite sa ovakvom formom. Hvala. Da.